Ovo će biti možda jedan od najkraćih videa na mom kanalu, možda čak i najkraći, zato što sam danas tu samo da vas obavestim o jednoj lepoj manifestaciji za koju verujem da vi znate, a u pitanju je Novosadski sajam knjiga koji se održava od 3. do 9. marta na Novosadskom sajmu. I jedna lepa vest, nešto zbog čega mi je neizmjerno drago što se dešava, radi se o jednoj panel diskusiji, odnosno tema će biti čiji su booktuberi uzor. Tamo će vam biti Miloš sa kanala To The Lighthouse i ja, kao i Katarina, pretpostavljam da većina vas zna sa bloga i Facebook stranice i Instagram stranice Prerazmišljavanje, tako da ne znam o čemu ćemo mi sve to da pričamo i kako će se sve to odvijati, ali vas pozivam, nadam se da ću da tada da ozdravim i da mi grlo bude sasvim u redu, pozivam vas da dođete 8. marta, to je dakle nedelja, u 6 sati i moram da proverim gde će mi to tačno biti, na glavnoj bini, da, tako da, eto, to je to. Nadam se da će neko moći da se iskombinuje da dođe i da ćete moći sa nama da se družite. Ako ništa, to je jedan svakako lep povod da odete ne samo taj dan, nego i nekih drugih dana, dakle između 3. i 9. Ali eto da znate da ćemo Miloš i ja biti tamo 8. marta u 6 sati, ne znam dokoliko, ali svakako se mnogo radujem i eto, pozivam vas još jednom da dođete. Nešto mi se dešava, ne znam, nadam se da će mi se to prestati dešavati za tačno nedelju dana, tako da vas pozdravljam do sledećeg videa i pozdravljam vas, eto, ako se pojavite u nedelju, pozdravljam vas do tada, nadam se da ću tada biti 100% zdrava i da se vidimo i da ćemo lepo ćaskati i to je to, toliko od mene za danas, ništa, odjavljujem se, ćao!